To je za mene bio jako veliki šok. Ja mislim da mi ništa u životu nije pobilo ego kao to. Da, mislim, to slobodno mogu da kažem, jer svako od nas naravno ima ego. I uvek sam razmišljala o sebi. Ja, pogotovo što živim sama u inostranstvu, gde nemam normalno brinem se ja i za ostale, ne mislim u tom sebičnom smislu da ali eto, prosto se sad dešava jedna situacija gde nisam više samo ja. I gde nismo više samo, recimo, Srećko i ja, ili gde nisam više, ne brinem šta ću ja sutra jesti, recimo, dajem samo primjer. Nego sad dolazi jedno biće o kome ću brinuti ceo život. Jedna odgovornost koja je po meni najveća odgovornost koja može da postoji. I onda mi je bilo... Onda svašta mi je padalo na pamet, u smislu da ja sam još mala za ovo, imam 30 godina. Onda mi je bilo kako ću ja sad da igram. Onda svašta mi je tako prolazilo kroz glavu, ali dobro, to je samo početak bio gde kad prihvatiš prosto da je to sve super, da je sve to lepo, onda to drugačije funkcioniše. Ali sam taj trenutak mi je bio ono, mene neko da zove mama, pa bož sačuvaj. Kako? Ali sad kako se bliži to sve, sad jedva čekam da se to desi i da čujem to prvo mama. Eto.